Poboljšanje položaja i unapređenje kvaliteta života socijalno ugroženih osoba tema je projekta koji realizuje Udruženje Žena Lav. Zajedno do cilja koračaće sa predstavnicima ustanova i udruženja koji se bave ovom temom. Cilj projekta jeste na neki način podrška javnim politikama socijalne zaštite u gradu sa formiranjem jedne liste od 5 konkretnih predloga za poboljšanje socijalne zaštite. Šta to znači? Mi ćemo u narednom periodu, znači sa svim relevantnim institucijama u gradu, mislim tu i na Centar za socijalni, na Crveni krst, na Udruženje mentalno nedovoljno razvijenih lica, na sve ustanove koje se bave licima u stanju socijalne potrebe, napraviti i kontakte, i sastanke, i pregovore, i dogovore. Očekujemo od svih njih da daju po jedan predlog, konkretan predlog, šta bi to bilo što bi poboljšalo položaj osobama kojima se oni konkretno bave. Nadaju se da će predlozi biti doprinos usvajanju nove socijalne strategije grada i formiranju novog lokalnog socijalnog saveta. Mislim da je 24. april datum kada smo naveli u projektu da ćemo organizovati okrugli sto, da ćemo pozvati sve relevantne učesnike da tu listu još jedan put pročešljamo, da se svi složimo da je to, da su to najprioritetniji. Naravno da neće u tih pet neće biti sve moći, neće moći sve da se sagleda, ali će to prioriteti biti, jel tako? I da se složimo da je to tih pet predloga koje ćemo proslediti dalje. Projekat je deo programa podrška građanskim inicijativama u zajednici koji realizuje British Council sa Track fondacijom, a koji finansira vlada Velike Britanije.